A da, sad vi. Da, pozvali smo vas, dragi gledaoci, pre nekoliko dana da nam šaljete vaše male sobne talente u želji da vam malkice osmislimo vreme izolaciji, da vas animiramo, da imate neki zadatak. Ali nije vam rečeno da nas zatrpavate ovim. Zamanda, sakaramanda, uma. Ili ovim. Dobro, ovo je negde još i okej. Ali mislili smo pre svega da nam prikažete vaše muzičke talente. Sad, kad nema ovde uživo bendova u našoj emisiji, da damo šansu vama. Ne kažem, nisu baš sve bile kompletne nebuloze. Nešto je zaista i zavredelo da nađe mesto u našem novom segmentu, čiji smo naziv pozajmili iz legendarnog hita Voodoo Popa ja. Ova soba je moj karantin, pa da vidimo šta se radi po kućama. Na mestu svejedno.com, ali svakako kod kuće Crazy Clone bliznakinje. I remember when, I remember when I lost my mind. There was something so pleasant about a place. Even your emotions sent an echo in so much space. Well, maybe I'm crazy. E, bravo, brate. Ali maybe I'm crazy, jer čini mi se da vidim duplo. Na poziciji broj, kakve veze, ima neki car koji očigledno izvodi pesmu koju je sam napisao. Žena ga inspirisala. I treba. Ogrebala si mi auto, bacio bih te u zatvor. Sipala si mademoiselle, benzinu dizel, ti si kara kondula. Pozdrav svim karakondžulama po kućama i stanovima večeras i budite nežne prema vašim muževima. A na mestu, zaboravio sam kom, Dušan Popović, naš čovjek na privremenom radu u Kini. Hvala, brate, što se nisi sad vratio u otadžbinu. Sedi tu i duvaj. Mislim, duvaj. Sviraj, duvaj. Ima ko voli na sunce ti koronisano. Idemo dalje. Devojka se zove Marija, a instrument se zove ukulele. Marija i što kaže naš narod, bolje ukulele nego kukulele. Možda se sećate onog lika sa početka emisije što je video penzionera. Mnogo je dosadan. Evo ga opet. A ljudi, video sam komšinicu bez maske na svom licu. Čudi tu, stidi se, ostani kod kuće i skuliraj sve. Videk neka radi, radnja, ljudi ulaze na vrata zadnja. Čuti tu, stidi se,
baviti sve. Ima li neko možda studio da snimim ovu pesmu, ja bi se potrudio. Opa, neko bi do studija, jeli? Neko bi do uspešne karijere preko naše emisije. Ma nemoj, želim procenat. Pre nego što proglasimo, ništa naročito, dve posljednje pesme koje ćemo čuti večeras, na insistiranje jednog našeg kolege, pogleda... ...kiranje kolege koji je ljubitelj plesa, ženskog, pojedinačnog. Ali svaka čast devojko, ja bih ovo mogao da probam samo jednom i to je to. A sada, dva neka ortaka, Kosjanera i Bradonje, šta rade u izolaciji? Ovo. Gori vatra! Zašto ja ne znam ovako da pevam, nije fair. Ali nije vreme za plakanje, još uvek biće. Nego da vidimo mi kako dane izolacije provodi jedna naša porodica iz dijaspore. Pravo iz sunčane Kalifornije, Popovići. Ne zniš šta po ceo dan. Ne zniš šta po ceo dan. Gledam sunce, meditiram. O, pesma ima mnogo dobara, kole brevete unazad, oko mene sve je jasno kao dan. Ja u stvari živim, supermeno sam. Svi mi ovih dana živimo Supermanov san. A znate šta sanja Superman? Pa Superman sanja da je običan čovek. Štreber, onaj, Clark Kent. Bez kostima ispod šulje, bez rentgenskog vida, bez išta. Samo taj običan život koji ima i odluka kako će i šta će s njim. A šta uopšte može jedan običan Clark Kent? Ili Đole, ili Marija, ili Dušan, ili bilo ko od nas u borbi sa ovako moćnim protivnikom? Pa, ovih dana i noći može da, recimo, svira violinu. Može da nauči svog psa nekim novim trikovima. Može da provede čitavu noć sklapajući Lego. Može da pimpuje toalet papirom. Može sa sinovima da peva Aleluja. Ako je sam, može da sklapa puzle. Ako je sa porodicom, pa teško će imati vremena za puzle. Može da popije koju protiv korone. Može da nazdravi. Dobro, ne mora da nazdravi. Može sam sebi da otpeva rođendansku pesmu. Srećan rođendan, druže. Može da voli svoju porodicu. Može da sačeka 8 sati uveče. Izađe na terasu. Može da aplaudira. A posle aplauza može da nastavi da svira. Jer vidite šta sve možemo? Pa malo li je? Ostani kod kuće i nastavi da se boriš.